ime grada Pirota i svih nagrađenih, zaista želim da ti se zahvalim od srca. Jedno priznanje samo trebamo odštampati za direktora škole, za sve zaposlene, za dečicu koje su išli u tehničku školu pola godine, za sve roditelje koji su imali strpljenja, ali da, i u ekonomskoj školi. Zaista smatram da sada imamo potpuno novu školu, to je inače i moja stara škola, tako da sam dodatno ponosna, ali zaista sam srećna zbog toga. Hvala vam još jednom i želim da vam čestitam svima školsku slavu.